poslanica Filimonu. Pavle, sužanj Hrista Isusa i brat Timotej, dragom Filimonu, našem saradniku, i sestri Apfiji u našem drugu i voljenom Arhipu i crkvi u tvom domu. Blagodat vam i mir od Boga Oca našega i Gospoda Isusa Hrista. Filimonova vera i ljubav. Zahvaljujem svome Bogu svagda spominjući te u svojim molitvama, jer slušam za tvoju ljubav i veru koju imaš prema Gospodu Isusu i prema svima svetima, da tvoje učestvovanje u veri bude delotvorno u poznanju svakoga dobra što je u vama za Hrista. Imao sam naime mnogo radosti i utehe od tvoje ljubavi što si ti, brate, okrepio srca svetih. Pavle preporučuje Onisima. Stoga, iako imam veliku slobodu u Hristu da ti naređujem što treba da radiš, zbog ljubavi radije molim, ja takav kakav sam starac Pavle, a sada i sužanj Hrista Isusa, molim te za svoje čedo Onisima, koga rodih u okovima, koji ti je nekad bio nekoristan, a koji sada i tebi i meni može dobro da posluži. Šaljem ti ga natrag, njega, to je srce svoje. Htedoh da ga zadržim kod sebe, da bi mesto tebe posluži u okovima za evanđelje. Ali bez tvoga pristanka nisam hteo ništa da učinim, da tvoje dobro delo ne bude iznuđeno, nego dobrovoljno. Jer možda se zato za kratko vreme rastao od tebe, da ga večno dobiješ, ne više kao roba, nego više od roba, kao dragoga brata, naročito meni, a kamoli tebi, i kao čovek i u Gospodu. Ako me dakle smatraš za druga, primi ga kao mene. Ako ti je pak naneo kakvu štetu ili ti što duguje, to upiši na moj račun. Ja, Pavle, napisah svojom rukom, ja ću platiti, da ti ne kažem da i samoga sebe meni duguješ. Da, brate, hteo bih da od tebe vidim neku korist u Gospodu. Okrepi srce moje u Hristu. Napisah ti ovo uzdajući se u tvoju poslušnost, jer znam da ćeš učiniti i više no što ja kažem. Ujedno pripremi mi i gostovanje, jer se nadam da ću vam vašim molitvama biti darovan. Završni pozdravi i blagoslov. Pozdravljate Epafras, koji je sa mnom sužanj u Isusu Hristu, Marko, Aristarh, Dimas, Luka, moji saradnici. Blagodat Gospoda Isusa Hrista sa duhom vašim. Amin.